Ćao drugari, čao svima, dobrodošli na Kid Arenu, moje ime je Popović Milan, a mi igramo i danas Rayman Legends. Dakle, došli smo ovdje do ovih stvorenja koje smo otključali, da pokupimo, kako se to kaže, da pokupimo bre... Molim vas, stao mi je mozak, hajde neko da mi pomogne, šta da pokupimo? Da pokupimo, brate... Neću, šta ti sad, vidi. Da sam teba pokupim, bre! Zulum! Ne? Danak u kr... ne? Zulumčari, ne znaš šta sam teo da kažem, sve u svemu... Dobrodošli na kanal Arena eSport, mi ćemo sada doći do postera do kog smo stali, a to je Olympus Maximus. E, ovo je ono što prošlu epizodu nismo mogli da rešimo zlato, pa smo ga ostavili na srebru, ali zato... Posvetit ćemo još jednu epizodu baš ovom nivou. Što najgore od svega, poprilično ga se dobro sećam. Pratimo vazduh. Okej smo. Dobro. Ajmo ponovo, ponovo, ponovo. O, o, o. Sad mene zanima, to je verovatno, to su verovatno takve finese neke. Da je to ludilo. Para... Viš, ja sam sada izgubio realno 2 sekunde koje možda ne bi izgubio, ali... Možda ih nadoknadim baš sada. Zaboravio sam šta treba da uradim ovdje. O, o, o. Viš. Okej. Okej, dalje. Isto sam ovo uradio juče. Isto, isto, isto. Svaki put kažem juče, a mislim na prošlu epizodu. O! He, moj ti, brat. Opa! Idemo ponovo, idemo ponovo, da, da. Ne vredi, zaglavim se ovdje. Thank you.
Ajmo ponovo. Ovo je najteži nivo neke igrice koje sam u životu igrao, je, znaš? Četrnest. Boli me prst. Viš, ovo je kao 4 sekunde. Nešto ovdje ja ne radim kako treba. Three, two, one, go! Oru. Kad viš ovo sad, ne vredi. Ajde ovako. Sad ćemo da probamo jednu stvar, a to je... Pokušat ćemo da kada dođemo do onog dela gdje prvo treba da lebdimo. Ali je okasnio, brat, a? Ale. Dobro, ajmo dalje. Ovo je jako težak nivo. Kako uspem da udarim ja 5 puta pre nego što mu se približim, brad? Četrdeset, 79. Gdje ja još mogu da uštedim, brate, vreme? Mnogo me zanima, majke mi moje. Stvarno me zanima, istinski onako me zanima. Daj da probamo da vidimo ovdje nešto. Sigurno ima history. Moram da pogledam, brate, nešto ja radim pogrešno ovdje. We are at the state of an enemy. Šta? Da vidimo šta on radi ovdje. Evo ja ću ti kažem šta on radi što ja nisam uradio. Znači on se sve vreme okreće, brate. Znači, kad god može, on se okrene, brate.
Sve vreme on, kad god može, on se okrene, brate, okrene se. On se okrene, svaki put se okrene i to mu je kao ubrzalo, ne razumem, ajde da probam. Dobro. Kako bi ga nabo, brate. Ako se nisi zakačio za zid, brat. Ja sad ako na ovom, brate, potezu nisam kupio dovoljno sekundi. Jel vidiš? Ne vredi, brate. Ne vredi, majke mi, ne odustajem, brate. Neću da prestanem da igram ovaj nivo dok ne uzmem zlato, brate. Eto. Sve mora da bude savršeno, brate. Ali ovo ima smisla što sam ja sada zamislio. Nema. Uš, kako me nervira ovo.
Ja sam video da se on zakačio, dobro, majke mi moje. Da, dobro, baš me neće. Petnest, šestnest. Da li sam ja mogao da prođem ovuda? To mi je sljedeće. Ne interesuje mi ništa, ću samo da vidim da li mogu da prođem ovuda, pa ako mogu da prođem onda ću da računam, bret. Ja mogu da prođem ovuda. I to baš lagano, bret. Okej, ovo je možda ono što meni trebalo je, znaš? Pa. Ne verujem. Kako je moguće da nisam nastavio da letim? Pa ti to meni namjerno. Ne vredi.
A, stisnuo sam još tri puta nakon što se ovaj zavrteo. Brate, ne... Ovo će baš da bude mnogo teško, jer evo već... Ma te, pa brate, veruj mi da sam izgoreo, majke mi moje. Uuuu. Za malo sat vremena ukupno da igram, brate, jednu misiju, bre, ljudi, je li ovo moguće? Live, lajo. Skloni se od ovog nivoa, idi do đavola, brate. Idi do đavola. Sada vidim da imam još jedan ovaj. To će da bude veselo. Ajde. Ne! Spada mi silikon sa ovoga naloga, brate. Two, one, go! Ne, pa kako se nije spustio, brad? Mora kupim novu joystick. A da... A da...
To je najjače od svega, baš mi je malo falilo. Spao mi se likun. Ne mogu. Ajde. Koliko je teško, brate, full fokus. Ajde. Kako, brate, glupi analog. Ajde. To, ovo je posljednji pokušaj, neću da gubim živce kao prošli put, majke mi. Malo pre sam bio baš blizu, brate. Ali ako malo pre nije uspjelo...
Ne, nisam te, znači moram još jednom samo, zašto nisam teo ovo da ispadne ovako. Ovaj posljednji katapult je bio baš bez veze, brate. Ja sam se bačija sam se, u vodu sam se bačija, brate. Ide se 9.23, tako je bre. Kako smo završili dobro ovu misiju. Ja. Idem. Idem da ne bi izgubio. Idem bre, prešao sam ovo. Peši. Idem, druže, nećeš verovat. Nećeš verovat. Olympus Maximus. To bi bilo to, drugari. Ljubim vas, brat, u dušu. Mi se vidimo sljedeći put. Pre nego što odete, samo jedna stvar da ne zaboravimo. Budite dobro. Budite nasmijani, volite nekoga i neko će voleti vas. Živi bili, pa se videli. Ćao!